će uslediti potpisivanje memoranduma o razumevanju između dva parlamenta. Sada će nam se obratiti predsednica Narodne skupštine, gospođa Maja Gojković. Poštovani predsedniče, želim da se zahvalim još jednom predsedniku Stalnog komiteta Svekineskog narodnog kongresa, gospodinu Đangu, što je prihvatio moj poziv da dođe u zvaničnu posetu Republici Srbiji. Danas smo imali zaista intenzivne, sadržajne i uspešan razgovor o bilateralnim odnosima Narodne Republike Kine i Srbije i o mogućnosti unapređenja naših odnosa putem parlamentarne saradnje. 首先，我再次感谢中国全国人大常务委员会委员长张德江先生正式访问塞尔维亚。Konstatovali smo da su naši bilateralni odnosi veoma dobri i da u poslednjih nekoliko godina se nalaze naši odnosi na istorijsko visokom nivou odnosa, da je naravno izjava koju su nedavno potpisali naša dva predsednika o obuhvatanju i uspostavljanju sveobuhvatnog strateškog partnerstva od izuzetnog značaja za odnose naše dve države. Razgovarali smo o svim aspektima saradnje, kako mogućnosti unapređenja saradnje naša dva parlamenta, i razgovarali smo o ciljevima koje naša saradnja parlamentarna treba da ostvari. Kao što ste videli, pre nekoliko momenata smo potpisali i memorandum o razumevanju, koji je jedan, još jedan korak potvrde našeg čeličnog prijateljstva koje je uspostavljeno zahvaljujući politici i rukovodstvu naše dve države. 刚才我与张德江委员长先生有了坦诚的、友好的会谈，在会谈当中，我们互相就我们两国在近年来在
政治、经济、文化、教育、旅游等各个方面全面合作的情况交换了意见，对目前我们两国的关系双方都表示了高度的赞赏。我们还就今后两国如何进一步推进全面战略合作伙伴关系的发展交换了意见，提出了良好的建议，达成了共识，关于很多务实的建议都达成了共识。然后我们又探讨了两国立法机构在今后进一步发展两国立法机构关系的长远的发展目标。在会后，我们今天这个共同签署的在中国塞尔维亚国民议会和中国人大合作谅解备忘录，它是我们两国立法机构之间务实合作的重要的一个举措，它将进一步推动我们两国在两国元首制定的全面的两国发展战略关系合作关系这个框架下，将进一步推动我们两国在全面的务实的合作。Naš zadatak je da pratimo implementaciju dogovora rukovodstva naše dve države u okviru inicijativa Pojas put, kao i foruma Kina centralno-istočne evropske zemlje i sprovođenje svih projekata koji se dogovore na tom nivou vlasti. 塞尔维亚国民议会作为立法机构，将履行审议和敦促和实施，敦促这些两国政府之间签署的重大协议、重大项目的实施。Svakako smo se dogovorili i o saradnji na multilateralnom planu, saradnji naših delegacije pri parlamentarnim skupštinama tamo gde naše dve države imaju članice, kao što je Interparlamentarna unija. 我们还探讨了两国议会的在国际政治舞台上的多边合作多边合作的可能性，特别是在各国议会组织框架下的合作。Upoznala sam predsednika sa ratifikacijom svih sporazuma koje su naše dve države do sada potpisale。塞尔维亚国民议会到目前审议通过了所有两国政府之间的重大的协议。I o važnosti ratifikacije tih sporazuma, kao što je svakako ukidanje viza za nosioce običnih pasoša građana Narodne Republike Kine, koji je unapredio i saradnju u oblasti turizma, ali koji svakako otvara potencijale bolje i veće saradnje na ekonomskom polju. 在这一系列的重大的协议当中，是今年塞尔维亚议会审议通过的两国政府之间签署的关于持普通护照人员互免签证协议。我深信这份协议的生效，不仅仅会推动两国在旅游领域的合作，还能够进一步扩大和加深两国在经济投资领域合作的可能性。I svakako u tom smislu očekujemo uskoro uspostavljanje direktne avionske linije između Beograda i Pekinga ili nekog drugog velikog grada u Narodnoj Republici Kini. 我们在将来一段时间也期待着在不久的将来能够实现塞中通航，在贝尔格莱德和中国北京或者其他大城市之间建立直航的联系。Nastavit ćemo sa političkom podrškom politike jedna Kina, kao što i Kina podržava Srbiju i teritorijalni integritet i suverenitet naše države. 我们两国还将继续在国际政治舞台上给予的政治的互信和政治支持，特别是在涉及到两国切身那个重大利益和共同那个主要关切问题上的互相支持，塞尔维亚将一贯之坚持一个中国的立场，中国也将支持和维护塞尔维亚的主权和领土的完整。Poseban deo razgovora smo posvetili saradnji u oblasti kulture. 我们在会谈期间，还共同交换了关于如何加深人文领域交流的意见。Od izuzetnog značaja i za nas i za Narodnu Republiku Kinu je otvaranje kulturnih centara Kine u Beogradu i Srbije u Pekingu. 我们达成了共识，就是在互鉴文化中心对于我们两国加深两国传统友谊的重大意义。
i razgovarali smo o velikim potencijalima saradnje u oblasti filmske industrije. 我们也讨论了两国在电影领域的合作。 I sa predsednikom parlamenta Narodne Republike Kine dogovorila sam da lično i kao predsednik parlamenta Republike Srbije, predsednik odbora za kulturu i informisanje, pratim radove oko izgradnje kulturnog centra u Beogradu koji će započeti za nekoliko nedelja. 我也向张委员长承诺了，我作为塞尔维亚国民议会的议长和塞尔维亚国民议会文化信息委员会的主任委员，我将尽力关注在贝尔格莱德建设中国文化中心的事宜。 Posebno smo zahvalni Stalnom komitetu Svekineskog narodnog kongresa na velikoj donaciji koji je na kraju našeg razgovora učinjena i poklonjena parlamentu Republike Srbije. 最后，我代表塞尔维亚国民议会，也感谢中国人大常委会对塞尔维亚议会的赞助。 koji će svakako unaprediti i modernizovati rad našeg parlamenta. 这些赞助办公设备肯定会改善塞尔维亚国民议会的行政的现代化。 Još jednom zahvaljujem predsedniku što je prihvatio poziv da dođe u zvaničnu posetu Republici Srbiji, što će se sutra obratiti na svečanoj sednici parlamentu Republike Srbije i veliki je značaj što je to njegovo prvo obraćanje u nekoj stranoj državi. 最后，我再次感谢张委员长接受我的邀请，正式访问塞尔维亚。明天，张委长将在塞尔维亚国民议会特别会议上进行讲话。这也是张委员长第一次在国外的议会机构进行的讲话。 I to je još jedan dokaz čeličnog prijateljstva koje postoji između Narodne Republike Kine i Republike Srbije. 这再一次见证了中国和塞尔维亚之间铁的友谊。 Hvala, gospođo Gojković. Sledi obraćanje gospodinu Džanga. Sjeće Gojković-iđanđa samo je učin Čungorenda Čanvoj Hujvojenđa Čangde Čangsjensen Gosja Čici. Čunđingdi Gojković-iđan, Gojković-iđanđa, Nižemen, Sjensemen. Poštovana predsednice Maja Gojković i dragi prijatelji iz medija, dame i gospodo. Nogaoćinga. 与各位科维奇议长一起，与各位记者朋友见面。首先，我谨代表中国政府和人民，向在场的各位朋友，并通过你们，向热情友好的塞尔维亚人民致以诚挚的问候和良好的祝愿。也感谢议长女士和塞尔维亚国民议会对我此访所给予的热情接待和精心的安排。 Dobar dan svima, drago mi je što se vidim sa vama zajedno sa predsednicom Gojković. Pre svega, dozvolite da svim prisutnim prijateljima i putem vas, prijateljskom narodu Srbije, izrazim srdačan pozdrav i najbolje želje. I također se zahvaljujem predsednici Gojković, kao i Narodnoj skupštini Srbije, na toplim prijemu i bažljivom aranžmanu za ovu moju posetu. To je moj prvi posjet lepe Sarajeva. 主要目的是进一步的巩固中塞传统友谊，密切立法机关之间的友好交往，助力双边各领域的务实合作，推动中塞全面战略合作伙伴关系向前发展。 Ovo mi je prva poseta lepoj Srbiji sa ciljem da dalje učvršćavam tradicionalno prijateljstvo Kine i Srbije, intenzivira prijateljske razmene zakonodavnih organa dve zemlje i postičem bilateralnu praktičnu saradnju u svim oblastima i time unapređenje sveobuhvatno strateško partnerstvo Kine i Srbije. 此访期间，我将分别同塞尔维亚领导人会谈会见。 在塞尔维亚国民议会发表演讲，并与贵国领导人共同视察中塞产能能源合作的重点项目，广泛地接触塞尔维亚各界人士。 Tokom moje posete imaću niz susreta sa liderima Srbije, održat ću govor
na Narodnoj skupštini Srbije i zajedno ću sa liderima vaše zemlje da obiđem važne projekte saradnje u oblasti proizvodnog kapaciteta, energetike i tako dalje. Također ću imati široke kontakte sa prijateljima iz svih društvenih krugova Srbije. 刚才我同葛一各位局长进行了坦诚友好、富有成果的会谈，还共同签署了中国全国人大与塞尔维亚和平议会合作谅解备忘录。malopre sam imao veoma iskren i prijateljski i prodonosan sastanak sa predsjednicom Gojković i potpisali smo zajedno memorandum o razumevanju između Svekineskog narodnog kongresa i Narodne skupštine Srbije. Ome iži renve, Čungo he Sarvija ši čuen tjen hou de pengjo he zhongjao de hezhi huoban. Liangguo guanxi, li jing shijian he guoji fengyun bianhuan de kaoyan, jiankang fazan, li jiu mixin. Predsjednica Gojković i ja smo se složili oko toga da su Kina i Srbija prijatelji pod svim vremenskim uslovima i važni partneri saradnje. Naši su prijateljni odnosi izdržali iskušenja vremena i promjena situacije na međunarodnoj sceni i zdravo se razvijaju, također zrače novu vitalnost iz stare tradicije. 2016年6月, Xi Jinping主席 对 Sarvija 进行国事访问, 两国元首一致决定将双边关系提升为全面战略伙伴关系，掀开了中塞友好合作的历史篇章。Kao što znate, prošlog juna predsjednik Kine, njegova ekscelencija Xi Jinping, je uspešno posetio vašu zemlju. Lideri dve zemlje su odlučili zajedno da naše bilateralne odnose podignu na nivo sveobuhvatnog strateškog partnerstva i time su otvorili novu istorijsko poglavlje prijateljske saradnje Kine i Srbije. 中国全国人大愿意塞尔维亚国民议会携手努力 推动落实两国元首达成的重要共识，牢牢把握共建“一带一路”的历史机遇，密切各领域的友好交往和互利合作，打造更加紧密的利益共同体和命运共同体。 Svekineski narodni kongres je spreman da ulaže dodatne napore zajedno sa Narodnom skupštinom Srbije u implementaciju važnih konsenzusa lidera dve zemlje i da gravimo istorijsku šansu izgradnje pojasa i puta, da li intenzivira prijateljske razmjene i uzajemno korisnu saradnju i stvaramo još čvršću sudbinsku zajednicu Kine i Srbije. Ome一致认为 立法机关交往是国家关系的重要组成部分，在增进政治互信、推动互利合作、加深人民友谊等方面，发挥着越来越重要的作用。 Predsjednica i ja smo se složili oko toga da je razmjena zakonodavnih organa važan sastavni deo međunarodnih odnosa i igra svoju važniju ulogu u produbivanju međusobnog političkog poverenja, prijateljstva naroda i unapređenju uzajemno korisne saradnje. 中国全国人大与塞尔维亚国民议会合作谅解备忘录的成功签署，标志着两国立法机关的合作 Potpisivanjem današnjeg memoranduma o razumevanju između Svekineskog narodnog kongresa koji i Narodne skupštine Kine, saradnja zakonodavnih organa dve zemlje je ušla u novu fazu institucionalizacije i standardizacije. Svekineskog narodnog kongresa i Narodne skupštine Kine, saradnja zakonodavnih organa 以治国理政经验、民主法治建设为重点，深化各个专门委员会双边友好小组工作机构之间的对口交流，完善发展战略对接、深化务实合作的法治环境，为中塞全面战略伙伴关系发展充实内涵、增添活力。 Koristeću ovu priliku, dve strane su spremne za nastavak
još boljeg, dobrog trenda razmena na visokom nivou, fokusirajući se na razmeni iskustava o upravljanjem državom i izgradnje demokratske vladavine zakona, dalje intenziviraju razmenu između parlamentarnih odbora i komisija, prijateljskih grupa i stručnih službi, dalje usavršavaju sinhronizaciju razvojnih strategija, poboljšaju zakonski ambijent za praktičnu saradnju i time obogaćivati sadržaj našim odnosima i dodati novu vitalnost sveobuhvatnom strateškom partnerstvu Kine i Srbije. 各位朋友, 中塞两国兄弟般的友谊牢不可破，这是两国领导人以及社会各界的广泛共识。中方对此倍加珍惜。 Dragi prijatelji, prijateljstvo i bratstvo između Kine i Srbije je nepokolebljivo i predstavlja konsenzus lidera i svih društvenih krugova dve zemlje. Kineska strana to mnogo ceni i vreduje. 我们高度重视发展同塞尔维亚的友好合作关系，愿同塞方一道，筑牢政治互信基石，深化全方位互利合作，增进两国人民福祉，实现共同发展繁荣，使中塞传统友谊深入人心，世代相传，为推动中塞关系加快发展开创中国。 Pridajemo veliki značaj razvoju odnosa saradnje i prijateljstva sa Srbijom i spremni smo da zajedno sa srpskom stranom dalje učvršćavati deme međusobnog političkog poverenja, produbljivati svestranu uzajemno korisnu saradnju u dobrobit naroda dve zemlje, da ostvarujemo zajednički prosperitet i dajemo svoj doprinos za ubrzan razvoj naših odnosa i novu stranicu saradnje Kine i Srbije i Kine i zemalja centralne i istočne Evrope. 好，谢谢大家。Hvala svima. 好了 govornicima. Podsećamo da je posebna sednica na kojoj će se obratiti predsednik Džang zakazana za sutra u 10. Hvala na pažnju.